All rise. Molim ustanite. Kosova Specialist Chamber. Specijalizovano veće Kosova otvaraju zasedanje. Možete sesti. Good afternoon everyone. Dobar dan svima. Dobro, želim dobrodošlicu svima u sudnici i okonje. Pre nego što otpočnem, u skladu sa mojom odlukom o zakazivanju ovog prvog pristupanja sudu, dozvolit ćemo fotografu da uđe i da napravi fotografije i zamolit ćemo fotografa da ne slika gospodina Tačija zajedno sa stražarima, već samo njega. Izvolite. Thank you very much. You may now leave the courtroom. Sudije, hvala lepo. Sad možete izaći iz sudnice. Molim sudskog službenika da najavi predmet. Sudski službenik, dobar dan, časni suda. Ovo je predmet KSCBC 2020-06, specijalizovani tužilac protiv Tačija, Kadrija Veselija, Ređe Baselimije i Jakupa Krasnića. Sudije, hvala lepo. A pre nego što zamolim sve prisutne u sudnici da se predstave, hoću još jednom da vas podsjetim na nekoliko pravila koje se morate sve vreme pridržavati kako bi se ovaj postupak u sudnici odvijao glatko. Molim vas da uključite mikrofon pre nego što počnete da govorite i da ga isključite čim završite. Molim vas da govorite sporo i razgovetno, pošto imamo prevod, simultani prevod na albanski i na srpski. Molim isto tako da sačekate 5 sekundi pre nego što odgovorite meni ili nekom drugom učesniku, da biste dozvolili prevodiocima da završe prevod. Ono što se izgovori ovde u sudnici se zapisuje istovremeno u transkript i taj transkript će se dostaviti stranama i javnosti posle ovog zasedanja. Isto tako bih želeo da podsjetim strane na to da određeni podaci u ovom predmetu su zaštićeni zaštitnim merama i nalozima o poverljivosti. To podrazumeva poverljive informacije koje su redigovane, a tiču se identiteta određenih lica, datuma, lokacija i drugih podataka. Takođe želim da podsjetim sve da se poverljive informacije ne smeju iznositi na javnoj sednici. Ukoliko bilo koja od strana ili neki učesnik želi to da iznese, onda moramo da pređemo na poluzatvorenu sednicu i morate da nam najavite svoje razloge za prelazak na poluzatvorenu sednicu. A sada molim da se učesnici predstave i neka otpočne tužilaštvo. Izvolite. Tužilaštvo, hvala časni sude, dobar dan. Specijalizovano tužilaštvo danas zastupaju specijalizovani tužilac Jack Smith,
zamenik specijalizovanog tužioca Alex Whiting, načelnik pravnog odeljenja Claire Lawson, tužilac David Harbak i ja sam viši zastupnik tužilaštva Alan Tiger. Sudija, hvala lepo, a sada molim vas odbrana. Dobar dan, časni sude. Ja se zovem David Hooper i ja sam član advokatske komore Engleske i Velsa i ja imam čast da danas ovde zastupam Hašima Tačija. Danas je ovde sa mnom gospođica Sophie Menegon iz Pariške advokatske komore. Nekoliko mojih kolega nisu mogli da nam se pridruže danas iz razloga koji su svima opšte poznati, ali ja ću svejedno navesti njihova imena. Gospodin Pierre Prosper, koji se nalazi u San Francisku, zatim gospodin Palaska, koji je kosovski advokat i nalazi se u Prištini, gospodin John Greenblatt, koji se nalazi u Vašingtonu, u Americi, i još nekolicina drugi koji se nalaze u Prištini. Mogli reći samo na samom početku da je šteta da odbrana nije dobila adekvatno obaveštenje unapred o tome da će početi ovaj postupak. Tužilaštvo je naravno sa svim tim bilo upoznato, a i kao što znate, naša namera je da u potpunosti sarađujemo sa sudom, kao što je gospodin Dačić radio i radio unazad nekoliko godina tokom formiranja ovog suda. Sve ovo je moglo bolje da se izvede, zato što ova krivična dela su se desila pre 22 godine. Sud ovo istražuje već 5 godina ili možda 10 godina i vi ste imali ovu optužnicu pred sobom sigurno 6 meseci. Iz toga mi mislimo da smo mi suviše kasno za sve ovo saznali. Tek kasno u četvrtak večer, možda je bila čak i sreda večer kad smo za to saznali. Tako da nismo bili u mogućnosti, jednostavno nije bilo moguće da formiramo tim i nismo mogli da dovedemo ceo naš tim ovamo u sudnicu. Tako da sa naše strane mi ne možemo uopšte da shvatimo, nikako ne možemo da shvatimo zašto ovako jedna ustanova deluje na ovakav način. I ja ću kasnije još da se osvrnem o ovome. Časni sude, znam da vi imate dnevni red i da morate kroz sve to da prođete, tako da ću ja sada da završim sa ovim delom svog izlaganja, da biste vi mogli da obavite svoju dužnost. Sudija Giju, hvala vam lepo. Sada bih hteo da konstatujem da je gospodin Dačić takođe prisutan u sudnici. A sada molim vas predstavnici sekretarijata. Dobar dan, časni sude, Fidel Madonlon, sekretar. Sudija, zahvaljujem se gospođi sekretaru i radi zapisnika, ja sam Nikola Giju, sudija za prethodni postupak u ovom postupku. Danas imamo prvo pristupanje sudu optuženog ovde nakon optužnice koja je protiv njega potvrđena. Gospodine Tači, molim vas da ustanete. Could you please tell us your... Molim vas da nam kažete vaše ime i prezime. Hašim Hadži Tači. Sudija, molim vas vaše mesto i datum rođenja. Optuženi, ja sam građanin Kosova, državljanin Kosova. Rođen sam 24. aprila 68. godine. Sudija Giju, hvala lepo. Sada da pređem na proceduralni istorijat u ovom predmetu. Ja sam 26. oktobra 2020. godine kao sudija za prethodni postupak potvrdio optužnicu koju je podnio specijalizovani tužilac protiv ovog optuženog, gde se on tereti za 6 tačaka zločina protiv čovečnosti. I to progon, zatvaranje, druge nehumane postupke, mučenje, ubistvo i prisilne nestanke lica i gde se optuženi takođe tereti za 4 tačke ratnih zločina i to proizvoljno lišavanje slobode, surovo postupanje, mučenje i ubistvo.
Optužen je uhapšen na Kosovu 5. novembra 2020. i prebačen u pritvorsku jedinicu specijalizovanih veća Kosova istog dana. Gospodine Tači, pre nego što nastavimo, moram da se uverim da vi možete da pratite postupak na jeziku koji razumete i govorite. Možete li, molim vas, da potvrdite da razumete i govorite albanski? Optuženi, da. Sudija, hvala lepo. Ja sam se sad uverio da vi možete da pratite postupak na albanskom, jezik koji vi razumete i govorite, što se zahteva, što je regulisano pravilom 92 pravilnika o postupku i dokazima. Ukoliko u bilo kom trenutku tokom postupka ne budete dobijali prevod, molim vas da mi skrenete pažnju na to odmah. Allow me to... A sada par reči da objasni konkretnu svrhu prvog pristupanja sudu optuženog, kako zbog optuženog, tako i zbog onih koji nas prate iz galerije za posetioce i onih koji nas prate online. Današnje zasedanje nije pretres. Danas se neće iznositi nikakvi dokazi, niti će se o njima diskutovati, niti će se razmatrati ili odlučivati o takvim pitanjima kao što su nevinost ili krivica optuženog. Svrha prvog pristupanja sudu optuženog je regulisana članom 39 zakona i pravilom 92. U skladu sa ovim odredbama, ja kao sudija za prethodni postupak treba da se uverim da se optuženom pročitaju tačke iz potvrđene optužnice na jeziku koji on razume i govori. Moram da se uverim da optuženi razume optužnicu. Moram da se uverim da se prava optuženog, naročito njegovo pravo na branioca, poštuju. Obavestim optuženog da u roku od 30 dana od današnjeg zasedanja će se od njega tražiti da prizna krivicu ili da se izjasni da nije kriv po svakoj tački iz optužnice. Ukoliko optuženi želi, on može i odmah da prizna krivicu ili da se izjasni da nije kriv. I konačno, treba da odredim i neke druge datume, odgovarajuće datume, što treba da uradim u svojstvu sudije za prethodni postupak. I očekujem da će se strane osvrnuti na ova pitanja kad ih ja zamolim za to. Ukoliko bilo koja od strana bude želela da se raspravlja o bilo kom drugom pitanju koje nije predviđeno u kontekstu prvog pristupanja sudu, onda ih molim da to urade napismeno podnoseći podnesak meni. A sada pre svega, gospodine Tači, molim vas da potvrdite da ste dobili potvrđenu optužnicu od 4. novembra 2020. na jeziku koji razumete i govorite. Po. Optuženi, da. Sudije, hvala vam, gospodine Tači. A sad ću zamoliti sudskog službenika da pročita tačke optužnice kao što je predviđeno članom 39 zakona i pravilom 92 pravilnika. Sudski službenik. U potvrđenoj optužnici specijalizovani tužilac tereti gospodina Tačija za tačka 1. Zločin protiv čovečnosti, progon kažnjiv po članu 13.1h zakona. Tačku 2. Zločin protiv čovečnosti u vidu zatvaranja kažnjiv po članu 13.1e zakona. Tačku 3. Ratni zločin proizvoljnog lišavanja slobode kažnjiv po članu 14.1c zakona. Tačku 4. Zločin protiv čovečnosti, drugi nehumani postupci kažnjivi po članu 13.1 je zakona. Tačka 5. Ratni zločin surovog postupanja kažnjivi po članu 14.1c i zakona. Tačka 6. Zločin protiv čovečnosti i to mučenje kažnjivo po članu 13.1f zakona. Tačku 7. Ratni zločin i to mučenje kažnjivo po članu 14.1c i zakona.
ratni tačka 8, zločin protiv čovečnosti i to ubistvo kažnjivo po članu 13.1a zakona. Tačku 9, ratni zločin i to ubistvo kažnjivo po članu 14.1c i zakona. I tačku 10, zločin protiv čovečnosti i to prisilni nestanak lica kažnjiv po članu 13.1 i zakona. Ta krivična dela učinjena su približno u periodu od aprila 1998. do avgusta 1999. godine na više lokacija na Kosovu i u Severnoj Albaniji, uključujući Bare, Bajguru, Lapašticu, Majance, Potok i druga mesta u opštini Podujevo, Drenovac i druga mesta u opštini Orahovac, planine Beriša, Lapušnik i druga mesta u Drenasu u opštini Glogovac, Uroševac i druga mesta u opštini Uroševac, Gnjilane u opštini Gnjilane, Jablanica u opštini Đakovica, mesta u opštini Kačanik i druga mesta u opštini Lipljan, Likovac i druga mesta u opštini Srbica, Mališevo i druga mesta u opštini Mališevo, Pećina Volujak u opštini Klina, Novo Brdo u opštini Novo Brdo, Zlaš i druga mesta u opštini Priština, Prizren i druga mesta u opštini Prizren, Suva Reka i druga mesta u opštini Suva Reka i mesta u opštini Vitina, Sahan i Kukeš u Severnoj Albaniji. Counts 1. Krivična dela iz tačaka 1, 2, 4, 6, 8 i 10 učinjena su u okviru širokog ili sistematskog napada uperenog protiv civilnog stanovništva na Kosovu i u Severnoj Albaniji najkasnije od marta 1998. do septembra 1999. Konkretno, meta tih krivičnih dela bili su protivnici za koje se smatralo 1. da su sarađivali ili imali veze sa snagama, činovnicima ili državnim institucijama Savezne Republike Jugoslavije, ili dva, da nisu podržavali ciljeve ili metode oslobodilačke vojske Kosova i kasnije privremenu vladu Kosova, među kojima su bila lica povezana sa Demokratskim savezom Kosova i osobe srpske, romske i drugih nacionalnosti. Krivična dela iz tačaka 3, 5, 7 i 9 izvršena su protiv lica koja nisu bili aktivni učesnici u neprijateljstvima, a u kontekstu i u vezi sa nemeđunarodnim oružanim sukobom na Kosovu između oslobodilačke vojske Kosova i snaga Savezne Republike Jugoslavije i Republike Srbije, uključujući jedinice vojske Jugoslavije, policije i druge jedinice Ministarstva unutrašnjih poslova, kao i druge grupe koje su se borile na strani Savezne Republike Jugoslavije i Srbije u periodu najkasnije od marta 1998. do otprilike 16. septembra 1999. U odnosu na ta krivična dela postoji dobro utemeljena sumnja da je gospodin Tači krivično odgovoran prema članu 16.1a zakona, a kao pripadnik udruženog zločinačkog poduhvata za izvršenje krivičnih dela iz tačaka 1 do 10 ili alternativno kao pripadnik pomenutog udruženog zločinačkog poduhvata za izvršenje krivičnih dela iz tačaka 1 do 10 na osnovu toga što je znao da je moguće da će takva krivična dela biti izvršena u okviru zajedničkog udruženog poduhvata i svesno je pristao na taj rizik. I
krivično odgovoran za pomaganje činjenja krivičnih dela iz tačaka 1 do 10. Dalje i alternativno postoji dobro utemeljena sumnja da je prema članu 16.1c zakona gospodin Tači krivično odgovoran kao pretpostavljeno lice za dela iz tačaka 1 do 10. Predsedavajući sudija, hvala lepo. Sudija, gospodine Tači, hteo bih da vas podsjetim da ne treba danas da osporavate ove optužbe, već samo da kažete da li ste razumeli optužbe, a imat ćete dovoljno prilike da ih osporavate uz pomoć svog branioca, odnosno svojih branioca. Gospodine Tači, da li razumete optužbe iz optužnice koje su vam sada pročitane? Odgovor. To ovo? Da, razumeo sam ih. Čuo sam ih danas, pročitao sam ih i ne slažem se ni sa jednom od njih. Sudija, hvala gospodine Tači. Sada bih htio da vas obavestim o pravima koje imate pred ovim sudom. Zakon o specijalizovanim većima i pravilnik o postupku i dokazima garantuje izvestan broj prava i ja ću vam pročitati najvažnije. Kao prvo, pretpostavlja se da ste nevini sve dok se ne dokaže vaša krivica van razumne sumnje. Prilikom razmatranja optužbi protiv vas imate pravo na pravično i javno suđenje uz određene mere koje se eventualno nalože radi zaštite svedoka i žrtava. Imate pravo da odmah budete obavešteni i detaljno na jeziku koji razumete o prirodi i razlozima za optužbe koje su iznesene protiv vas. Imate pravo da vam se obezbedi dovoljno vremena i mogućnosti za pripremu odbrane i da u tome razgovarate sa braniocima po sopstvenom izboru. Imate pravo da vam se sudi u razumnom roku. Imate pravo da vam se sudi u vašem prisustvu i da se branite uz pomoć vašeg branioca. Imate pravo da vam se branilac dodeli i to besplatno ukoliko nemate dovoljno sredstava da ih naplatite odbranu. Imate pravo da ispitujete ili da su vaše ime ispituju svedoci protiv vas, kao i da se dovedu i ispitaju svedoci koji će svedočiti u vašu korist. Imate pravo na besplatnu pomoć prevodioca ukoliko ne razumete ili govorite jezik koji se koristi u sudnici. Imate pravo da vas niko ne primora da svedočite protiv samog sebe ili pak da priznate krivicu. Imate pravo da se branite ćutanjem i da se iz toga ne izvedu nikakve negativne posljedice po vas. Imate također pravo da bez zakletve dajete izjave koje su relevantne za predmet i da pod zakletvom svedočite. Imate pravo da podnosite predpretresne podneske o osporavanju nadležnosti specijalizovanih veća, stavljajući prigovor na formu optužnice ili pak da tražite razdvajanje optužnice. Imate pravo da u roku od 30 dana od danas primite potkrepljujući materijal uz optužnicu koja je podneta na usvajanje. Imate pravo da sve izjave svedoka dobijete na svom jeziku, koje je specijalizovani tužilac namerava da pozove da svedoče na suđenju i to na jeziku koji razumete i govorite, odnosno na albanskom jeziku. Imate pravo da odmah dobijete sve informacije koje s razlogom govore u prilog vašoj nevinosti ili ublažavanju krivice, ili pak
utiču na kredibilitet i poverljivost dokaza specijalizovanog tužilaštva, čim specijalizovani tužilac dođe u posed tih informacija ili sazna za njih. Imate pravo da vam se sve pravno relevantni dokazi i činjenice koje tužilac ima na raspolaganju, da vam se predoče pre i u toku postupka, a ovo pravo samo podleže onim ograničenjima koja su apsolutno neophodna i kada se eventualno primenjuju druge kompenzatorne mere. Imate pravo da ne boravite nerazumno dugo u pritvoru pre otpočinjanja suđenja, da tražite preispitivanje odluka u pritvoru i da na njih ulažete žalbe direktno žalbenom veću. Imate pravo direktnog ulaganja žalbe žalbenom veću na odluke o pretresnim podnostima kojima se osporava nadležnost specijalizovanih veća. I imate pravo da tražite dozvolu za ulaganje žalbe na druge odluke. Gospodine Tači, čuli ste koje su najvažnija prava koje uživate u skladu sa primenjivim okvirom, pravnim okvirom specijalizovanih veća. Da li ste razumeli ova prava? Odgovor da. Sudija, hvala gospodine Tači. Sada bih hteo da vas obavestim da prema članu 21.5 zakona nemate pravo da se sami branite jer se trenutno nalazite u pritvoru. Prema tome, obavezno je da vas brani specijalizovani branilac. Moja dužnost kao sudija za prethodni postupak da obezbedim da se vaše pravo na branioca poštuje. I u vezi s tim samo da kažem da me je sekretar obavestio o imenovanju branioca i da li možete potvrditi, molim branioca da potvrdi da li ga je gospodin Tači odabrao. Branilac da, jeste. Sudija, hvala. Ovime sam se uverio da optuženi ima branioca po svom izboru. Sada ću preći na mogućnost da optuženi se izjasni u krivici u skladu s pravilom 92. Gospodine Tači, u roku od 30 dana od danas sud će vas pozvati da se izjasnite o krivici, bilo da jeste ili niste krivi, po svakoj od tačaka optužnice, a ukoliko to želite, možete to učiniti i odmah, dakle, izjasniti se da ste krivi ili da niste krivi. Prema tome, hteo bih da vas pitam, gospodine Tači, da li ste imali priliku da razgovarate o optužbama iz potvrđene optužnice sa svojim braniocem i ukoliko jeste, da li ste spremni da se izjasnite o tim tačkama. U tom slučaju molim vas da ustanete i da nam kažete kako se izjašnjavate. Deruvari Đukates. Optuženi, časni sude, optužnica je bez ikakvog osnova, potpuno je neosnovana, i ja ovde izjavljujem da nisam kriv. Sudija, mogu li samo da vas zamolim, gospodine Tači, da se izjasnite da niste krivi ni po jednoj od tačaka optužnice? Odgovor, da ponavljam, optužnica je potpuno neosnovana i ja se izjašnjavam da nisam kriv ni po jednoj od tačaka optužnice. Sudija, hvala. Gospodine Tači, a sada bih hteo da vas pitam o radnom jeziku. U nalogu o današnjem prvom izjašnjavanju, odnosno izlasku pred sud, ja sam zatražio da se izjasnite po pravilu 8. Gospodine tužioče, znam da ste vi već jutros
rekli šta imate da kažete o ovome, no molim vas da sada to ponovite zbog ovog sadašnje sednice. Tužac, hvala časni sude, naš je stav da ovaj postupak treba da se vodi kao i do sada na engleskom jeziku. Sudija, gospodine branioče, vi, da li želite da se izjasnite, branilac? Časni sude, da, naravno, mi ovo razumemo i gospodin Tači, koji takođe govori i razume engleski, mi je rekao da se slaže sa tim da radni jezik bude engleski. Sudija, u redu, ja ću onda izdati nalog o ovom pitanju blagovremeno. Još da kažem da ću posle ovog prvog izlaska pred sud zakazati statusnu konferenciju koja će ubrzo biti održana gde će se razmatrati o situaciji sa predmetom i da se organizuje razmene informacije između strana u postupku kako bi se ekspeditivno izvršile pripreme za suđenje. Gospodine Tači, želim da vas podsjetim da imate prava da prisustvujete statusnoj konferenciji zajedno sa svojim braniocem. Međutim, ukoliko date pismeno odobrenje, prema pravilu 96.2, toj statusnoj konferenciji možete prisustvovati vi lično, a vaš branilac uz učešće vašeg branioca putem videokonferencijske veze, ili može da prisustvuje vaš branilac lično, a da vi, gospodine Tači, učestvujete putem videokonferencijske veze, a isto tako može se odvijati i van vašeg prisustva uz prisustvo vašeg branioca putem videokonferencijske veze. A sada bih zamolio strane da se izjasne o tome koji bi bio odgovarajući datum za održavanje statusne konferencije od srede 18. novembra pa nadalje. A isto tako molim odbranu da nam kaže da li nameravate da lično prisustvujete ovoj statusnoj konferenciji i koji bi branioci, koji bi advokati bili prisutni, to zato da bismo mogli da organizujemo i videokonferencijsku vezu za one koji eventualno neće biti prisutni. Najpre se obraćam tužilaštvu. Tužilac, kao što smo već rekli, časni sude, mi možemo, za nas je svaki datum odgovarajući, prema tome stojimo vama na raspolaganju za tu odluku. Sudija, molim odbranu da nam kaže. Branilac, pa evo samo da kažem da ja nameravam da prisustvujem svim sednicama, a za razliku od tužioca, advokati mnogi nisu ovde i zbog COVID situacije stavljeni su u neravnopravan položaj. S tim u vezi, takođe postoje problemi oko dobijanja viza za te ljude koji treba da prisustvuju i zbog toga smo zamolili da se ta statusna konferencija održi 30. novembra, mislim da je to ponedeljak. Ali vratio bih se to za koji trenutak, ako mi dopustite, samo da kažem nekoliko reči o tome da bismo stvari stavili u kontekst. Dakle, u jednom kasnijem trenutku zamolit ću vas da mi date reč ponovo. Hvala. Branilac, dobit ćete nalog o rasporedu i u njemu će biti i dnevni red za tu statusnu konferenciju. Samo želim da kažem da zbog obaveze tužilaštva imamo određene rokove koje moramo da poštujemo. Naročito ovde mislim na obavezu obelodanjivanja, prema tome teško je odlagati ovu statusnu konferenciju, no mi ćemo učiniti najbolje što je moguće u datoj situaciji s obzirom na taj postupak obelodanjivanja. Kao što sam jutro spomenuo, zatražit ću od tužilaštva u nalogu da nam se pismeno izjasne do petka, 13. novembra, a isto tako molim da i odbrana na to odgovori u narednoj nedelji. A nakon statusne konferencije ja ću izdati odluku
o obavezi obelodanjivanja koje ima tužilac prema pravilu 102 i koji će biti režim redigovanja za potrebe postupka. Ovo je važan korak za odbranu jer je to ono što će vam omogućiti da dobijete sve dokaze na uvid. U ovom trenutku bih zamolio strane da mi kažu da li ima nekih drugih pitanja koje žele da pokrenu i podsjećam vas da treba samo na vreme da nas obavestite ukoliko bilo koje od tih informacija nalaže da pređemo na poluzatvorenu ili zatvorenu sednicu. Moram tužioca da nam se, da se izjasni. Tužioc, mi nemamo što da kažemo. Sudija, branioče, imate reč. Branilac. Časni sude, vi ste zatražili da se izjasnimo drugim stvarima, naravno u okviru onoga što je primereno u ovoj fazi. Časni sude, vi već 6 meseci otprilike radite na optužnici, a ovo je prva prilika koju smo mi imali kao odbrana da se izjasnimo bilo kom od tih pitanja. Gospodin Tači je se izjasnio da nije kriv, kao što smo svi čuli. Ni po jednoj od tačaka optužnica. I želim da samo bude potpuno jasno da on apsolutno odbija ceo izgled ove optužnice, onako kako je sastavio tužilac. Mi smo naravno znali već u junu, kada je bila predočena optužnica vama, to je bio neobičan i pogrešan korak, no oni su to najavili, tako da je postojala to saznanje da je u toku. Međutim, ono što smo mi dobili je u znatnoj meri redigovano, tako da nije dovoljno informativno za potrebe odbrane. Nije onoliko korisno koliko je bilo kada bi se ta cenzura ukinula. No, gledajući ovu optužnicu, pitamo gde se uopšte nalaze optužbe o krađi organa u žiloj kući. To je bio raison d'être ili uopšte razlog zašto je ovaj sud osnovan. Sudija, mislim da postoji neki problem oko prevođenja koje gospodin Tači kaže da je bilo neke greške ili problema s prevodom. Pošto gospodin Tači govori ovaj jezik, vratit ćemo se na ovo. No, branilac, pogrešan je jezik. Prevod. Branilac, gospodine Tači, da li je u pitanju tehnički problem? Branilac, pa dobro. Reč. Optuženi. Ne, radi se o suštini, a ne o tehničkom problemu. Branilac, hvala. Pa, prevodioci, kao što svi znamo, nema mnogo toga što ja mogu u tom pogledu da učinim, osim što mogu da govorim malo sporije i ja ću se truditi da tako i učinim. Dakle, samo da ponovim ovo što sam hteo da kažem malo pre. Ovo ponavljam radi prevodilaca. Pokrenuo sam pitanja, važno je pitanje, ima da znam da će ljudi, i to je pitanje za koje znam da će vrlo zainteresovani ljudi na Kosovu, a to pitanje se odnosi na gde se nalaze te optužbe za krađu organa koja je vrlo značajna za osnivanje ovog suda. Yes, we'll address it in due course. Branio,
pravac. Dobro, vratit ću se na ovo za koji trenutak. Da samo nastavim sada. Ako govorim prebrzo za prevodioce, molim vas, stavite mi to do znanja, a ja ću se truditi da usporim. No, ja mislim da inače ne govorim prebrzo. Dakle, evo po treći put. Gde se nalaze optužbe za krađu ljudskih organa i priči o žutoj kući, koja je bila tako značajna za pokretanje osnivanja ovog suda nakon, kao što znamo, dramatične pola stranice u knjizi Carle Del Ponte, a zatim i u izveštaju Dicka Martija, i koje od tih optužbi, koja ne samo da je jedna ogromna mrlja na Kosovo i Kosovare, već i takođe je bila osnov za osnivanje ovog suda, ovog kosovskog suda, ja kažem kosovskog suda, mada kad ovde pogledam ne vidim išta kosovsko ovde, nemamo ovde ni grb Kosova, ne vidim zašto ne. Jer ovo, ako je ovo kosovski sud, onda bar to treba da imamo crnog orla. Sudija, onda biste vi trebali da budete u crvenoj togi, a ne u ovoj, gospodin Huber. Da, ali ja nisam član advokatske komore Kosova. Ja sam jedan nezavisan član jedne druge advokatske komore i mislim da je važno da mi se pojavljujemo u sudnici u svojoj togi, u svojoj odori. Dakle, radi se o tome. To su optužbe i gospodin Tači zna da su one bespredmetne. On je znao da su one jedna glupost, te optužbe. Ali svejedno je pomogao Evropskoj komisiji da se osnuje ovaj sud, tako da ne samo da je bio kooperativan, ne može se biti više kooperativan nego što je bio on. On je zapravo bio kao babica pri rođenju ovog suda. Dakle, sad smo u ovoj situaciji. Ništa u ovoj optužnici ne govori o krađi organa i o tim strašnim zločinima za koje su se iznosile optužbe. Umesto toga, base courts all wrapped up, as it were, and strung together, had placed on top of it a structure of command. Well, those allegations will, through the trial process, pred sudovima za bivšu Jugoslaviju, pred kosovskim sudom ili sve su te optužbe strukturisane tako da dovedu do onoga ko je na vrhu. Ja se nadam da ćemo sve ovo još raspraviti tokom suđenja i da ćemo dokazati da je to sve jedna laž. Mi ćemo se vrlo energično boriti protiv ovih optužbi i, kao što sam naveo, mi smo bili iznenađeni, zaista iznenađeni hapšenjem gospodina Tačija, i to na način na koji je to izvedeno. A to je bilo izvedeno nakon podneska koji vam je, pretpostavljamo, dostavilo tužilaštvo. Mi nemamo te podneske tužilaštva. Ja sam hteo da zatražim da nam se oni odmah dostave danas popodne. I mislim da sam već nagovestio tako nešto vama, časni sude, u subotu. Ali sada, razmislivši o ovome, mi mislimo da nije prikladno da danas popodne to tražimo, a da ne znamo šta to tužilaštvo, zašta ga tužilaštvo konkretno tereti. Njega su doveli ovamo avionom. Pretpostavljam da su mu rekli da postoji rizik od toga da će da pobegne i da je zato neophodno da ga uhapse i da ga stave u pritvor. Ali na to se nadovezuje nešto drugo. Ne znam da li optužbe koje postoje protiv gospodina Tačija
podkrepljuju opasnost da će on uticati na svedoke, što bi bio drugi razlog da se on stavi u pritvor. I zato želimo da znamo da sledeći onaj princip audiatum et altera pars trebalo je da saslušate i nas. A mi moramo da znamo šta to konkretno tužilaštvo tvrdi, zbog čega je neophodno da se on nalazi u pritvoru. Dakle, časni sude, nama su neophodni ovi konkretni elementi, ovi konkretni podaci iz potkrepljujućeg materijala i molimo da nam to tužilaštvo dostavi sve to što postoji do 26. oktobra, tako da mi možemo se upoznamo sa tim materijalom. Isto tako tražit ćemo privremeno puštanje na slobodu tokom sledećih nekoliko nedelja, čim dobijemo ove podatke od tužilaštva. Mi znamo da ovaj sud, za razliku od nekih drugih sudova, podkrepljuje, odnosno podržava ovaj princip usmenog izlaganja, dakle, što je moguće više pitanja da se reši usmeno, a ne pismeno, i mi to pozdravljamo. To će dati priliku gospodinu Tačiju ovde da čuje koje to argumente ima tužilaštvo, isto tako da će priliku odbrani da obavesti sud o svemu onome o čemu misli da treba da se obavesti. A sada jedno veoma važno pitanje. Da li ovaj čovjek zaista zaslužuje da se nalazi ovde pritvoren ili ne? Uzimajući u obzir da postoji prezumpcija nevinosti, osim ukoliko ne postoje neki kriterijumi usled kojih je neophodno da se on nalazi u pritvoru. Dakle, uzimajući u obzir da vi ovde, časni sude, ste imali tužilaštvo koje je 6 meseci šaputalo na uvo i mislim da, uzimajući to u obzir, je apsolutno neophodno da se da reč gospodinu Hašimu Tačiju. Neophodno je da se kaže nekoliko reči o njemu. To je čovek od integriteta, jedan častan čovek koji je služio svojoj zemlji i koji je radio na ostvarivanju mira. To je čovek koji je jako puno postigao i on ne zaslužuje da se protiv njega iznose ovakve optužbe. Meni su pre neki dan dostavili jednu knjigu . Mislim da je bolje da ne govorim ja, da ne čujete reči iz mojih usta, nego da citiram ono što stoji u ovoj knjizi. Ovo je knjiga koju je napisao Bob Dole. Kao što znate, on je jedan uvaženi, poznati američki senator, bio je kandidat za predsednika. U vreme kada su predsednički kandidati bili časni ljudi. I on je rekao na strani 8 uvoda, tu ima jedan kratak paragraf koji ću ja pročitati. On kaže sledeće. Kosovo je prošlo jedan neverovatan put. I jedan čovek je bio od ključnog značaja za razvoj ovog bastiona demokratije na Balkanu. A taj čovek je Hašim Tači. On je mlad čovek od svega 30 godina i predvodio je delegaciju kosovskih Albanaca na međunarodnoj konferenciji u Rambujeu u Francuskoj. Tači je došao za pregovarački sto kao neko koga niko nije poznavao, a do kraja te konferencije, 2 nedelje kasnije, on je bio priznat. Svi su ga smatrali glasom razuma u trenutku kada su postojale mnoge interne borbe i trvenja. Sudbina nacije, sudbina naroda je zavisila od Tačijeve sposobnosti da ubedi svoje saborce da je neophodan kompromis. To nije bio jednostavan zadatak. Na terenu gde su se oni sukobljavali i suočavali sa zločinima koje su počinili srpske vlasti. Dakle, on je radio na kompromisu. On je radio na kompromisu u situaciji kada su se suočavali sa nepravdom koju je Srbija nanela kosovskom narodu. Dakle, Hašim Tači je izašao sa ovih pregovora, izašao je iz rata kao glas razuma, uprkos ovim strašnim zverstvima koje su bila počinjena
u njegovoj zemlji i koje je počinila Srbija. I on je svoju zemlju izveo i doveo do nezavisnosti, do slobode i stvorio zemlju kako postoji danas. To je zemlja koja je mlada, koja je orijentisana ka mladosti, koja je živa, koja je multikulturna, multietnička, tolerantna, koja podržava sve religije i koja želi da radi na pomirenju sa Srbijom. Ja imam još jedan citat koji je kraći, mnogo kraći, koji se pojavio, koju je iznao jedan drugi čovek, a to je Joe Biden. On je rekao da je Hašim Tači George Washington Kosova. To je, dakle, rekao Joe Biden. On je tada bio američki potpredsednik, rekao je to 2017. godine, a sada je on budući američki predsednik. Dakle, mi ćemo raditi na tome da se stvari dovedu u ravnotežu. Nećete vi, časni sude, pokušati da utvrdite sudi, da utvrdite istinu, ne, tu će biti jedan panel sudija koji će na tome raditi, ali ovo su prvi mali koraci, ali smo sigurni da na kraju ovog procesa će se očistiti reputacija i ponovo zasijati reputacija ovog čoveka. On se danas nalazi u lisicama. Njemu stavljaju lisice na ruke i to je sramno. Ja se nadam da ovaj sud to ne primenjuje kao neku kaznenu meru i nadam se da će te se ovim pozabaviti. On nije ta vrsta čoveka. Nepotrebne su takve mere u odnosu na njega. Časni sude, ja sam rekao da ću biti zahvalan ukoliko mi dozvolite da iznesem usmeno našu argumentaciju o privremenom puštanju na slobodu i ja očekujem da, pretpostavljam da ste vi već imali saslušali argumente tužilaštva o ovome, argumente tužilaštva kojima oni traže, potkrepljuju svoj zahtev za pritvor. Kao što znate, ja živim daleko od Haga i imam dosta obaveza i bilo bi nam veoma važno i korisno da ja mogu da prisustvujem ovom sledećoj statusnoj konferenciji koja će se održati gospodinu Tačiju, bi takođe to bilo važno. Bilo bi važno i za druge članove našeg tima da mogu da nam se pridruže, tako da nam je važno da taj datum bude negde blizu 30. novembra, kao što sam ja predložio. I možda bi moglo i koji dan ranije. Možda ovaj moj konkretan zahtev, ne moram ni da iznosim pre te statusne konferencije, možda mogu to da uradim kasnije. Časni sude, zahvala sam vama i mojim uvaženim kolegama s druge strane što ste me saslušali. Sudija Giju, hvala vam gospodine Hooper. Mislim da je važno reći da nam je neophodan pristup velikoj količini dokaza i u postupku. Zato nam je bitno da se što pre omogući, da se pokrene ovaj postupak obelodanjivanja kako biste vi dobili sve ove podneske koje je tužilaštvo podnelo i ovaj potkrepljujući materijal. Ne znam da li tužilaštvo želi da odgovori. Tužilaštvo da, časni sud, imam par stvari na koje bih se osvrnuo. Pre svega, najkonkretnije o ovome što je odbrana sada iznela. Naš stav je da u skladu sa nalogom za hapšenje odbrana je mogla da se upozna sa argumentacijom kojom je potkrepljen taj naš zahtev za izdavanje naloga za hapšenje. I tamo smo isto tako objasnili zašto je neophodno da se izvrši redigovanje tih potkrepljujućih dokumenta. Mi na tome sada radimo i očekujemo da ćemo do kraja nedelje moći sad taj materijal da dostavimo odbrani. Isto tako, želimo da detaljno odgovorimo
na eventualni pismeni podnesak odbrane o tome koja je osnova pritvora. Mislim da je na sudu da proceni koji rizik sa sobom nosi privremeno puštanje na slobodu, da li se time ugrožava bezbednost žrtava, integritet postupka, da li se ugrožavaju svedoci itd. I mi ćemo o ovome obavestiti sud detaljno. Pozvaćemo se na prirodu i težinu optužbi, kao i postojanje sredstava i mreže koja bi omogućila optuženom da pobegne ili da ometa postupak, uključujući i moguće opasnosti koje su vezane sa nedavnim događajima i sa činjenicom da onog dana kad je gospodin Tači obavešten o tome da će biti uhapšen, on je pomilovao dvojicu ljudi koji su bili osuđeni za ubistvo jednog navodnog saradnika 2001. godine i koji su osuđeni 2012. godine i konačno bili uhapšeni. Dakle, osvrnut ćemo se na sva ta pitanja detaljno i u našim pismenim podnesima. Mislim da je korisno i da je korisno naglasiti kada se u potpunosti pročita optužnica u kojoj se opisuje desetine i desetine ubistava i stradanja stotina žrtava, svaki od tih opisa, događaja iz optužnice spada u mandat ovog suda. I o tome treba da pričamo i o tome ćemo pričati tokom ovog suđenja. I konačno, što se tiče izjava, odnosno što se tiče ovoga što je odbrana nama sada predstavila, ovih citata koji su pročitali, mi ćemo te ljude koji su sve to izjavili da se nađu ovdje u sudnici i pitati: gospodine, u to vreme kada ste dali tu izjavu, da li ste bili upoznati sa dokazima o desetini i desetini ljudi koji su stradali? Da li ste se upoznali sa porodicom preminulih žrtava? Da li ste se upoznali sa odgovornošću koju snosi lice o kom govorite tako pohvalno? Sudija Giu, hvala vam. Da li vi želite nešto da izjavite? Gospodine Hooper, samo ovo. Što se tiče našeg predloga da se optuženi pusti privremeno na slobodu, imajući u vidu zakone koji predviđaju da je pritvor jedna izuzetna mera, neuobičajena mera, ja bih rekao da tužilaštvo treba da prepusti meni i vama, časni sude, da mi iznesemo o tome svoju argumentaciju na koju onda oni mogu da odgovore. Sudija Giu, hvala vam lepo. Hteo bih samo da se osvrnem na nešto što ste vi rekli, gospodine Hooper, o lisicama. To nije nikakav poseban tretman ili mera koja se primenjuje samo u odnosu na vašeg klijenta. To je redovna procedura koja se primenjuje u odnosu na svaku osobu koja se nalazi ovde u nadležnosti specijalizovanih veća. Sad ću dati priliku sekretaru da ona objasni tu praksu. Sekretar, hvala časni sude. Samo da naglasim, kao što je sudija za prethodni postupak rekao, a to je da je normalna procedura za sprovođenje optuženog u sudnicu procedura koja podrazumeva i korišćenje lisica koje se uklone pre nego što optuženi uđe u sudnicu. Tako da se u tom smislu ne pravi nikakav izuzetak za gospodina Tačija.
Gospodin Huber, samo mi dajte trenutak da se posavetujem sa klijentom. Thank you, Honor. Brian Lass, hvala, časni sude. To je u stvari bilo samo razmišljanje o onome što su ova dvojica ljudi rekli o mom klijentu, ali mislim da ću se vratiti na to nakon što budem malo bolje o tome razmatrao. Sudija, izvolite, gospodine tužioče, tužac, pa možda sam ja pogrešno razumeo ono što je branilac na kraju rekao. Ukoliko je branilac hteo da dobije više informacija o prvobitnim izjašnjenjima koje su vodili, odnosno podnesima koje su vodili do ovih tvrdnji, mi smo to već učinili. Međutim, ukoliko želi da izmeni sadašnju situaciju sa pritvorom i da je to bila njegova namera, naravno mi se tome protivimo jer bi to bilo protivno svim ovakvim pravosudnim institucijama, isto tako i razlog zašto se to inače primenjuje. Sudija, hvala, gospodine Branioč, izvolite, Branioč, pa ja nemam ništa specijalno što želim još da dodam kada kažem da bi trebalo da bude slobodan. Ja samo imam protiv, naime, suprotstavljam se vašoj tvrdnji da on ne bi trebalo da bude slobodan. Ja samo želim da kažem da je nalog za hapšenje bio izdat nakon što je vama tužilaštvo iznelo svoje argumente i to ex parte, a mi to nismo, mi nismo za to znali, pa bih samo sam rekao da mislim da je bilo korektno da mi čujemo šta je to što su oni argumentovali, kako bismo mogli da na to odgovorimo. Oni treba da pokažu da postoje opravdani kriterijum, da oni zadovoljavaju kriterijum za optužbu, a ne da mi dokazujemo da ne zadovoljava. Dakle, mislim da prosto treba stvari postaviti u pravilan redosled, treba redom stvari da se iznosi i odgovara na to kako bi se moglo odgovoriti i tako dalje. Tužilac, ja ne znam da li se očekuje od mene da još nešto kažem, ali realnost je sledeća. Tu sud je odlučio o nečemu. Tužilac, branilac sada želi da se to promeni, mi to razumemo. Branilac je tražio informacije na kojima počiva ta odluka, a oni su dobili informacije o našim ranijim podnesima, odnosno, kao što sam već rekao, mi uskoro nameravamo to da učinimo, oni će verovatno dobiti te informacije vrlo brzo i onda će oni izneti svoje argumente i odatle možemo krenuti dalje. Sudija, hvala, gospodine tužioče, čuli smo strane u postupku, sačekat ćemo da podnesete svoje argumente o ovom pitanju. A sada da vas pitam, gospodine Tači, da li imate ikakve primedbe, nešto što želite da kažete u vezi sa vašim hapšenjem, dovođenjem i uslovima pritvora u Hagu? Odgovor. Pa,
Sve što sam želeo da kažem, već je rekao moj branilac, ja nemam šta da dodam. Sudija, hvala gospodine Tači. Na kraju, da vas obavestim da ću izdati nalog tužiocu da promeni oznaku poverljivosti podnescima uz redigovanje ukoliko je to potrebno i molim da se odbrani omogući da u najskorijem roku ima tome pristupa. Isto tako mogu vas obavestiti, gospodina Tači, da možete da stavite prigovor na, odnosno da se žalite na svoj pritvor u skladu sa pravilom 57 i ukoliko nema ništa drugo. Zahvaljujem svim stranama u postupku, isto tako i stenografu, prevodiocima i audio-vizualnim tehničarima, kao i službenicima suda na današnjem pomoći. Završavamo s radom. Molim, ustanite.